E tako, evo nas nazad i nastavljamo priču upravo o gradskoj opštini Medijana. Sa nama je Momčilo Radičić, predsjednik Skupštine ove Niške opštine. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, videli smo kako je prošla 20. sednica Skupštine. Ovo više novca svakako zvuči, bar zvuči lepše. Znali se gde će ovaj novac biti utrošen do kraja godine. Vi ste započeli dosta projekata i dosta nekih infrastrukturnih stvari, da kažem. Apsolutno, to je, što bi se reklo, lepa muka kad imate pare, a niste ih utrošili. A kako su ih zaradili? Zaradili su i građani, mislim, pošteno rečeno, znači to je novac svih građana, pre svega sa teritorije opštine Medijana, a mi treba da budemo toliko odgovorni da iskoristimo taj novac. Ili da vratimo građanima, one više koji se pojavi, ali mi to u svakom slučaju nećemo raditi, postarat ćemo se u narednom periodu da taj novac iskoristimo na najbolji mogući način. Vama su poznati projekcije našeg programa i poslovne politike opštine Medijana, pre svega socijala, razne aktivnosti vezano za pronatalitetnu politiku, imamo i razvojnu komponentu, ali moram da priznam nedovoljno iskorišćenu u tom smislu što ta sredstva baš moraju da idu u tom pravcu. Dakle, kad su u pitanju neke stvarne vrednosti koje ostavljaju trag ili pečat iza ove garniture koje će tu da bude, mora da se iskoriste. Nedopustivo je da mi završimo mandat sa viškom sredstava. To može se desiti jedne godine u mandatu, ali ne bi smelo da se okonča tako mandat. Tako da ćemo do kraja godine da tu realizaciju napravimo. Mi smo doduše projektovali, da kažem, u ovom budžetu u rebalansu za ovu godinu nekih 21 milion za tu direktnu razvojnu komponentu. U pitanju je bina u parku Svetije Sava, u pitanju su podzemni konteneri i imamo za ostale projekte podršku za realizaciju nekih drugih projekata, jedno ukupno, kažem, do 21 miliona, nekih 4-5 miliona. Malo je problem sa tim projektima, ali, kažem, moramo mnogo više raditi na tome i mislim da ćemo sigurno uspjeti. Bina je neophodna, budući da iz nedelju u nedelju imamo neke programe u Parku Svetog Save, fondacija Sveta Petka je, ajde kažemo, nešto što je i tekako potrebno ako gledamo u budućnost i gledamo na mnogo bolju pronatalitetnu politiku. Pretpostavljam, takođe, iz tog fonda stimulisali smo i najbolje studente i srednjoškolce, đake, pretpostavljam će dobar deo para da ode i u te namene. Baš tako, naša politika kroz fond Sveta Petka, da se ispravim, nije fondacija, fondacija sasvim nešto drugo, ovde je fond, u pitanju je statutarno radno telo po statutu Gradske opštine Medijana, ali projekcija je tog fonda u tri smera ide. Dakle, da se razvije pre svega tri osnovna temeljna osnovca društva. To su stvaralaštvo, obrazovanje i natalitet. U ta tri pravca ovaj fond deluje sa sredstvima koja ima na raspolaganju u ovoj godini 7 miliona za to. Projektovano nekih 5 miliona je za pronatalitetnu politiku, odnosno za povećanje nataliteta i omogućavanje da se začnu porodice. Danas niko neće bez sredstava ništa razmišlja ni o deci, a kamoli o pravljenju porodice, venčanju. Imamo nekih 2 miliona za talente i za stipendije. Naše stipendije su godinu dana po 11.000 u ovom trenutku. Imamo i još jednu kariku, ne samo Fond Sveta Petka, mi imamo još jednu kariku u pronatalitetu politici, a to je, znači, drugi projekat koji se zove pronatalitetna politika, podsticaj u tom delu nataliteta, 5 miliona i 600 izvorno za to. To je za treće dete, gde je godinu dana za svako treće dete porodica dobija po 20.000 mesečno i za prvo dete u svakoj nedelji prvo dete, prve nedelje u toku meseca 4 puta po 10.000 jednokratno. Dakle, i to je još jedna ukupna mera, i jedna i druga su sastavni deo socijalne politike, ukupno 21 milion je izdvojeno samo po osnovu socijalne politike. Kad ste pomenuli binu, nama je neophodna bina iz prostog razloga što aktivnosti su jako u ovom teškom vremenu i za opuštanje, relaksaciju, kad je već teška socijalna situacija i materijal bilo kakav kad je u pitanju standard, onda je to neophodno kao prateći jedan sadržaj za podršku raznim manifestacijama. Dešava se nekad, bude izuzetno loše vreme, pre svega koji su izvođači, oni organizatori manifestacija, oni bi morali da budu na neki način obezbeđeni, da ne dođe i tehnika sama po sebi, da ne dođe
do toga da veliki broj prisutnih tu se razočara ili se dođe do prekida. Dakle, pa i preko leta vam je puno potrebno, medijana fest. Preko leta imamo kulturno leto i mnoge druge sadržaje. Jasno. 415-0703, broj u studiju, sa nama je Momčilo Radičić, predsjednik Skupštine opštine Medijana. Govorimo o onome što je planirano u ovoj opštini. Da li imate vi neku sugestiju, šta biste dodali, šta biste možda promenili, da li imate pohvalu, čekamo vas i ovoga jutra da nam se javite. Žiko, nešto mi gestikuliraš? Ne, kažem, upravo nas je naš prijatelj iz režije obavestio da veliki broj građana zove i konkuriše za ono letovanje koje nas očekuje oko 10 sati, dakle od 9 do 10 kada kreće kafe, važi to 415-07 bit će 01, dakle upravo smo ovaj 03 sačuvali za komunikaciju sa vama. Prijavljivanje traje dakle od 9 do 10 i još nešto da kažem, 13. je sljedeći termin, onaj ko ne može da ide, nemoj da konkuriše jer imamo slučaj da neko je dobio, a neće da iskoristi. Koju mogućnosti 13. se polazi, mislim da je ne i pori, dakle 13. teče aranžman, toliko je vremena koliko je, razmislite, od 9 sati zajedno. Da dodam nešto samo, jako bitno, suštinski je vezano za ove aktivnosti iz opštine Medijana. To je mali korak, mali čin koji opština Medijana radi, nema takvih mnogo opština, situacija je takva, društva, ekonomija je takva, da nema mogućnosti u drugim opštinama, mi na našu sreću, bar jedna od gradskih opština ima takvu jednu mogućnost za podržavanje ovih aktivnosti, ali suština je da se jednostavno podrže svi oni koji su kreativni pojedinci, koji imaju neke vrednosti, imaju kvalitet u smislu onih stvari koje sam pomenuo, stvaralaštvo, obrazovanje i pre svega u formiranju porodica, mi da učinimo onoliko koliko možemo kad je u pitanju grad Niš, pa i preko Medijane. To nije baš tako jednostavno, nažalost, mi smo ranije imali, kad je strategija u pitanju, u ovom delu nemamo strategiju državne, neke zemlje kao što je Rusija, reći ću vam samo, evo, ponavešću primjer, zapadne zemlje svakako odmiču, ali i Ruska federacija isto to čini, pola deteta po ženi imaju priraštaj, povećanje priraštaja u zadnjih 5 godina. Ali postoje mere, nemam vremena za to pojedinačno šta da vam govorim o čemu, gdje su te elementi podrške u tom smislu, ali oni imaju danas stopu nataliteta veću nego stopu mortaliteta. To je izuzetno veliki uspeh, pogotovo za Rusku federaciju, onako mnogoljudnu državu. Kakva je naša? Naša politika je takva bila i ranije, smo imali strategiju energetika i poljoprivreda su naše primarne grane. A šta je danas bilo toga, gdje smo mi o tome, mi smo gotovo zaboravili da je to. Zato brend biva izvoz kvalitetnih ljudi, obrazovanih intelektualnih kadrova, a to ne treba da bude. Nažalost, to se dešava. Gospodine Radičiću, znate i sami, nažalost, postoje poslodavci koji mladu ženu pitaju da li si rađala, imaš li u planu da ostaneš u drugom stanju i na osnovu tih pitanja donosi zaključke da li će sutra da radi ili ne. Upravo toga nema u Rusiji, tim neke dakle zaštićene su žene koje doprinose na povećanju nataliteta. I samo da dodamo vezano za ovu fond Sveta Petka. Nažalost, ja sam imao razgovore, ne pravim razgovore nikakve sa kandidatima pre nego što komisija opredeli rješenje. Ona na bazi dokumenta koji je predloženi to radi. Međutim, iza toga pravim razgovore da upoznam kandidate oni koji su prošli, da vidimo u kakvim ljudima se osobama radi. A kad su u pitanju talenti, odnosno pre svega mislim na ove stipendiste, ja ću vam reći, mi od ove godine podržavamo i one koji su na Bolonji, dakle ranije po starom sistemu Univerziteta grada Niša, klasični student, a sad su proširili na Bolonju prvu i izuzimeće se sa drugu godinu, ako ima 3 godine master, izuzimeće završno. Nažalost, oni svi, 90% se za master opredeljuju u inostranstvu. A ovdje je Britanija. Da, strašno. Ja sam pre nego što smo doneli odluke, konačno oko nečega, dobio informaciju da se neki odricali to da obaveštavali da ne mogu da prihvati stipendiju jer idu na studiranje u Englesku, u Ameriku ili u Austriju. I Nemačka je interesantna zemlja. To nije dobro. To nije dobro. Jeste kod nas postoji prisutna pojava, kako bih rekao, štampanja, prosto da kažemo, ovih diploma kao na Geštederu i to nije dobro za obrazovanje, ali je dobro što to ipak se koristi kao i postaje brend u izvoznom smislu. I to je nešto
nije loše što se ne vraćaju. I da ako se budu jednog dana vratili, to će biti dobro. Za nas doneće neka znanja iz tehnologije. Da, ali čita nije koliko. Mnogi, gospodin Radovićić, odu ljuti, besti na državu, zašto ih nije sagledala, nije im dala mogućnost, nije im dala šansu, a onda kada prođe neko vreme, onda postanu reprezenti te zemlje i promoteri te zemlje. Dakle, ja verujem da od svih tih mladih, aj kažem, mnogo mojih drugara, posle onog besa i ljutnje kada su otišli, danas su reprezenti i danas deluju nekim udruženjima, stvaraju neke organizacije i promovišu Srbiju. Nismo srećni nimalo zbog toga, ali tako je kako je, zaustaviće se i to jednog dana. Dobro jutro, želimo kome? Pozvao televizije Zona, Ružica na telefonu. O, draga Ružica, ja ću vas da pitam, vašeg gosta konkretno, kaže pomoć za treće dete, moja ćerka ima treće dete, i pitan se kako dete postoji, ja ne znam od kog to, kaže, ne znam koje godine, 2014. To dođe kao na petovalentna vakcina, znate, bilo je prvo da se daje da plaćaju, pa deca rođena te godine, međutim, posle su svi primali, što je normalno, dete znači postoji, moja je unuka rođena 2013. Kakve to veze ima, koje godine, dete je tu, natalitet ide, majka s tri deteta, to je srpska majka. Ja vas pozdravljam i želim. Hvala puno. Prijetno. Hvala, prijetno i vama. Treći dete 2013. Prosto rečeno, mi ne možemo retroaktivno, jer pazite, kada smo vratili retroaktivno, to je u pitanju nekoliko širih dijapazon godina. To bi pitanje, verovatno, bila ogromna sredstva. Mi taj kapacitet nemamo. Zato podržavamo samo iz tekuće godine za tekuću godinu. To je jedini razlog, nedostatak novca. Još nešto samo da dodam vezano za ovo. Moramo da budemo malo realni kad je u pitanju država. Mi jesmo tu sa ekonomijom gde jesmo, ali moramo biti realni da zapadne ekonomije ne počivaju na samo tržišnim ekonomskim principima. Oni, vodeći globalnu politiku često militarnog karaktera, stvaraju jedan suficit koji dele svom stanovništvu. To je nešto što je privilegiju koju oni imaju, privilegiju duše naši kad odu tamo, isto tu dobijaju, uživaju u tome, ali to je nešto čime mi ne možemo da se hvalimo vođenjem takve politike tih zapadnih država, pre svega uključujući čak i Francusku, koja je lihvarska država, u kojoj se čak i u bankama pere novac, to je javno, to je poznata svetska informacija, apsolutno, i zaštićuju obveznici poreza koji jednostavno sklanjuju kapital tamo. To su neke stvari koje ova država ne radi. I to mora da imamo na ovu. Da, kažemo truli kapitalisti, ali socijalni programi jesu dobri. To je činjenica o kojoj smo govorili. Potpuno sam svi saglasan s time. Nažalost. Ja znam, evo lično, to je moje lično mišljenje. Mi vodimo socijalnu politiku, nastojimo da vodimo. Čak i moja stranka Socijalistička partija Srbije prima da je u tom pravcu. Ali nedovoljno, nemamo kapaciteta, nemamo snage da to izvedemo do kraja. Znate šta je socijalna politika? Nije socijalna politika da mi dajemo nekome ko nema ništa pomoć i tako dalje, da on preživljava, da preživi koliko, godinu, dve, deset. Ne, nije to. Socijalna politika da se napravi na oteža, celokupno stanovništva, svako može biti upotrebljiv u svakoj fazi, bez obzira na nivo obrazovanja. Drugim rečima, ne može tri člana porodice u realnom sektoru da radi, u javnom sektoru da radi iz jedne porodice, a da jedan radi iz neke porodice gde nema ni jednog u javnom sektoru iz realnog sektora i da hrani ove. To ne može. Tu mora se vodi računa, to je prava cukrova. Nekle smo željni socijalne pravde nego para, pošteno rečeno, i nepravde sa kojim se, morat ćete se složiti, suočavamo svih ovih godina i nikako da izađemo iz... Ima još mnogo pitanja. Šta je aktualno u medijani? Jedna stvar koju su Nišlije ocenili kao dobru i koja nam posle one 2013. godine su one česme i proradile su na teritoriji medijana na koliko, 7 česama, koliko je meni poznato. Mi smo imali 17, evo, pitanju bilo akcija po vekovima, ali neki 12, 13 je završeno, još 3-4 vise. Mislim da će to biti završeno, jer se javljaju oni koji su se kandidovali. Jako je lepo i jako je korisno, pogotovo u ovim vrućim danima. Jedino što sam ja recimo zapazila sinoć, meni nekako fali jedna česma u tvrđavi. E sad, da li smemo, da li prosto zbog zaštite, kako se kaže, zakona, je li bila? E pa sada nema. E, da vam kažem, ja moram sad jedan problem da iznesem. To je problem na nivou grada.
a to je problem ko, ko snosi troškove za vodu, potrošnju vode i za održavanje. To je problem koji visi u ovom trenutku nerešen. Evo ja sad kažem da je nerešen problem, zato imamo problem. Badava nama 50 česmi ako mi tamo ovo ne možemo da servisiramo i nemamo vodu na tim česmima. Neko mora plaćati da vodu. To neko treba da plaća vodu. Da li je to sad opština ili je grad? U ovom trenutku niko živi ne zna. Ili se bolje reći zna, ali nema se volje političke da, to, da se to jasno jedan put odredi. Ako je opština, onda je opština. Međutim, mi nismo vlasnici formalno nekretnina po statutu i ne možemo za nešto što, što nismo vlasnici či nečega, pa snosimo troškove. Ja ne kažem da ne treba, možda i mi da prihvatimo to, ali u ovom trenutku to još uvijek nije stavljena tačka na tu temu. Kad bude stavljena tačka... Šta je bilo, stavljena Radovičiću, šta treba se napraviti da se jasno definiše sve? Česma je vlasništvo gradske opštine Medine, grada Niša. Za održavanje česme zadužena javno-komunalno preduzeće Naisus. Gazduje česmom opština Medijana, jer to postoji tako otprilike? Ne, to ne postoji, ove dve stvari za održavanje Medijana, to u redu, ove dve stvari ne postoje. Formalno zakonski grad je taj koji raspolaže svim nekretninama na teritoriji opštine Medijana i to je ono što nije dobro. To je ono što, deo one priče i kritika na račun opština, da one, pošto ne rade punim kapacitetom, čak ih treba i ukidati. Ne, opštinama treba dati veća ovlašćenja i preneti ove nekretnine koje su na usluzi građanima, pre svega opštinama, da s njima gazduju, pa bi one to zatvorile i ne bismo imali ovdje. Jasno, zato se i moglo pročitati po medijima, ne znam, ne rade česme jer nije Medijana platila račun za vodu. Pa je sad tu problem, pa se dugo na Isusu. Bi bila to ne tako, ali nije, ona je negdje na sredini. E? Toga, čije, pogotovo kad smo mi nasledili nekih 10 miliona, 9 miliona sa kamatama iz duga kad smo mi došli tamo. Dakle, iz prejšnjeg perioda, nerešeno prema na Isusu. Pa ko je to treba reći? Mi retroaktivno da plaćamo nešto unazad za nešto što mi nemamo ovlašćenje u delu zaduženja. Mi česme nemamo po aktima ni statutu grada, mi nismo jedinica lokalne uprave. Mm-hmm. Mi smo deo grada sa poverenim poslovima za određene delatnosti, ali obzirom da nemamo u posjedu česme, kako da plaćamo? Može još neko odgovara na sudu zakonski? Jasno. Čujemo pitanje. Mm-hmm. Dobar dan, izvolite. Dobro jutro zapravo. Lele. Halo. Čujemo. Halo, izvolite. Halo. Čujemo vas, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Zovem iz Vizantijskog bulevara 112. Čuo sam da Medijana ima suficit u budžetu. Juče smo tu informaciju dobili. A mi već jedno 4 godine tražimo da nam mobilijar jedan postave za decu ispred ulaza tu, znači 114-116, to je Vizantijski bulevar, o tome govorim. Da li predsjednik može da utiče na to da se nešto preduzme, da i naša deca dobiju neki tobogančić, neke ljuljaške, nešto, znači iz tog mobilijara? Hvala puno, gospodine Radovičiću. 114-116, ako je prazan prostor. Odlično pitanje. Upravo smo u ovom delu naših programa za realizaciju budžeta predvidjeli povećanje obima po aktivnosti vezano za mobilijare, bilo rekonstrukciju, bilo izgradnju i nekih drugih novih, kao i za zelenilo međublokovsko isto tako. Dakle, tu radit ćemo na tome. Imamo određene ograničenja sa pozicije revizije, državne revizije, koja nam stalno deli nekakve packe, jer to moramo evo slobodno da kažemo otvoreno, u tom smislu ne možete ovo, ne možete ono. I reći, a šta možete ovo? I reći vam nešto, jednostavno imam utisak da su prepisani neki akti, neke formulacije iz zapadnog sistema po sistemu ulaska u Evropsku uniju, a to niti smo mi Nemačka, niti Austrija, niti bilo kao šta. Kao tender za nabavku lekova ili popravku onih zračnih aparata. Mi moramo da preživimo, moramo da radimo neke aktivnosti. Sad ako ne možemo ni ovo, ni ono, pa onda ispada opština ne može da funkcioniše ni da postoji, onda čemu mi svi, ako ne imamo takvo ograničenje. Svakako u tom pravcu ćemo ipak da učinimo mnogo više od toga, da kad su u pitanju te stvari popravimo tu situaciju, imajući na umu da
da neki segment zatvara grad u delu nadležnosti, bilo direkcija, bilo ova preduzeća ili uprave, ali kao opština ćemo da se uključimo, odnosno već smo programirali, da kažem tako. Dakle, Vizantijski bulevar 114-116, da li je dovoljno da gledalac ovako apeluje ili je potrebno nešto da se napismeno da kažete šta treba? Svakako, svaka inicijativa mora da bude dokumentovana, bilo šta rečeno, pa čak i na televiziji, mi ćemo da zaboravimo to. Znači, neka podnesu jedan zahtev, molbu, da se Medijana podrži logistički i finansijski, da dođemo do jednog milijara u tom delu gdje su pomenuli na toj adresi. Moram nešto vas pitam, gospodine Verišiću, sjećate se pre dve godine nekako zajedno smo krenuli tu kampanju da obnovimo košarkaška igrališta, tražili smo zajednički sponzore, da kupe obroče, table, postavili sve. Znate li da su ti košulje još uvijek u životu? Kakva je situacija? Čuvamo li to što smo prošle godine napravili? Nažalost, tu imamo probleme. Ja imam situaciju, konkretno to je u pitanju bunker tamo kod Mergera, a znate ono igralište unutra koje, pa ne postavljam da znate, preko puta crkve, to je razvaljeno sve i košeri, i klupe i ne zna se šta. Sad, to je teško za očuvanje, ja to znam. Ja sam dobio informaciju čak da dolaze iz Pantaleja neki koji to ruiniraju. I ne može se od njih to sprečiti. Ali bez obzira, mi moramo povećati aktivnosti u tom smislu, kad je u pitanju održavanje u smislu bezbednosti, ne samo dece, nego i ti sredstava koje oni koriste, da se nešto učini i to apsolutno na tim stvarima moramo raditi daleko više prostora ima. Kažem, ponovo ne bih želao ponovo državni organ i instituciju, koju sam pomenuo, opet da je pominje iz nekog razloga da mi ne možemo od društvena sredstva ili kako već ih zovemo, da usmeravamo neke pravce za koje nismo registrovani kao preduzeće. Pa mi nismo preduzeće, ali neke stvari koje nisu u registraciji moramo raditi u interesu građana. Ajmo još jedno gledalce, dobro jutro. Uz Blagojevićnu telefonu. Slušamo vas. Pa evo, imao bih pitanje za gospodina. Ja bi veoma rado čuo, ja sam iz opštine Pantalej. Opština Pantalej je okupila sve privrednike iz tog regiona i uložila svojih para, višak koji ima, da bi se zaposlili ljudi u privredi, odnosno u maloj privredi koja ih ima podosta u ovom delu grada. Pa meni bi bilo draže da sam čuo od gospodina da je i on nešto slično tamo uradio, a ne bine, evo desno, a ljudi ne rade. I treba što više otvarati nova radna mjesta, treba finansirati radna mjesta, ljudi graduju, a ako je pun stomak, on će da dođe da prati svaku manifestaciju, a ne bine i redno šta sve. Hvala puno. Pa dobro, moram da dopunim malo samo gospodine Blagoviće po pitanju bine. Jeste to jedan prostor u parku Svetog Save jako posećen i tamo između ostalog nastupaju i ta dečica i ti mališani iz vrtića, osnovne škole, ekoloških udruženja, ime i programa, i svakako da toj deci sada kada mnogo od njih ne mogu na letovanje i bilo gde, taj park Svetog Save, ta bina, taj prostor gde mogu da iskažu svoje talente i svoje znanja puno, puno znače. I ja podržavam to sa binom, jer znam da toj deci od 7-8, pa i starijima puno znači. Svaki javni nastup, pa takvih programa ima. Ali dobro, i pronatalitetnu tu politiku smo zaboravili. Sem toga da kažemo, ulaganje direktno u radno mesto, tipa proizvodnje i mašine, nije jedino ulaganje u smislu angažovanja i zapošljavanja, makar periodično pojedinaca. Mi imamo kroz ove aktivnosti mnogo onih koje angažujemo na indirektan način, koji dobije odgovoriće ampanažu, odnosno alternativu novčanu za ono što za učinak koji prave u ovim manifestacijama. Mi imamo i mogućnosti i radimo na tome kad je u pitanju radno održavanje, sređivanje nekih delova, ne znam, prostora, zgrada i tako dalje. Ima i oni koji su sposobni. Zašto jednokratnu pomoć davati njima kada oni mogu da što... Da lepo to zvuči, ulažeš u radno mesto. To je angažovanje isto tako. Koliko god da je to otvoreno karaktera, nije stalno radno mesto, oročeno na mesec, dva, tri mjeseca, 100 dana, to su mogućnosti dodatno radnog angažovanja, a ne samo trajno. Na zapadu se ukidaju radna mesta na neodređeno vreme.
nego što bude ugovorno određeno. To je politika od zapada. Prema to će doći kod nas. Da budemo na ovom, da znamo kakva je situacija s tim. Dobro. Mislim da smo dotakli sve ova neka najvažnija pitanja u ovom trenutku. Svakako da ćemo čekati i izgradnju Bine i Fond Sveta Petka. Čekamo dobre vesti i tu. Naravno, sve ono što budete radili u narednom periodu ispratit ćemo i govorit ćemo o tome. Da dodam samo nešto, jednu opasku. Kad je u pitanju ona karika koja je vezana za Fond Sveta Petka oko podrške natalitetu, vezano se konkretno za vantelesnu oplodnju, ono što nije dobro, mali je broj prijavljenih kandidata. E, to sam htjela da pitam. Da, izvukao sam to iz razloga toga što je, mi smo imali prošle godine 21 prijavu, od toga je dve nisu zadovoljile opšte uslove, mi smo dali, koliko smo imali, ostalo je 19 parova, svi su dobili podršku od 200.000 dinara. Dakle, nedovoljno je 21 sa medijane da se samo prijavi u smislu podnošenja zahtjeva. To je nešto što nije dobro. Treba da se orijentišu, pre svega mladi, da jednostavno sa aplikacijom i većim brojem podnosioca zahtjeva, koliko god da smo mi medijski tu radili na tome, to je apsolutno nedovoljno. Znači, prošle godine svi koji su aplicirali za vantelesnu oplodnju konkurisali, dobili su. Koliko ih je sada aplicirali? Meni nije jasno, evo, pričali smo jutro s gospodina Radečića o poljoprivredi, pa program Fruce Beres ostaje 5 konkursa, planirano da se reši u 3. Nekako, ajde kažemo, kukamo, ostajemo bez posla, nedostaje nam para, kako ćemo, šta ćemo, ovamo, evo, meni iznenadi ovaj podatak, ja nisam verovao da nije bilo dovoljno. Evo, gotovo svi koji su se pojavili, dobili su. Dakle, znači, šta to znači u prirodi stvari? Svi podnosi zahtjeva ne bi trebalo da dobiju svi, nego da imamo veću konkurenciju, pa selekcija, ovdje je medicinska struka u pitanju, znači, ona ti za te strane. Ali trebalo bi da bude bar jedno 30-40 zahtjeva, da mi opredelimo 25 možda. To će biti posebna tema, jako bolna tema, pa ćemo i mi, nadam se, kao Zapadna Evropa i Rusija, barem za pola deteta da uđemo u ono plus, a ne minus. To je jako bilo, to mora biti deo. Da se ugledamo na Rusiju u tom smislu. Mnogo, ti da se udeš. Da. Ti da se udeš. Evo, ja ću vam ostaviti, evo, izvod informaciju. Izvini, ali to je vreme ti je. Evo, ja ću vam ostaviti za Rusiju. Pogledajte ove, ovo što je bodirano, to, kad biste imali vremena da pročitate, to bi bilo fantazija. Evo, ja od 9 sati imam puno vremena, pa evo, dragi prijatelji, ovo Putin povećao natalitet, pola deteta po ženi, o tome ćemo detaljnije u 9. Hvala još jednom. Hvala što sam vam ovodala na slađivanju. Jesi postila bazen ovaj ti, počeo da radi? Jeste, počeo je 1. juna. Pa dobro, samo da vreme posluži, da ne bude ko prošle godine. Ne ponovila se, kaže, more nemamo, ali reka potoka i jezera imamo. To bogatstvo može postati strateško u skoroj budućnosti, ako ga, nažalost, ne čuvamo. U Nišu je formirana asocijacija za očuvanje i zaštitu voda Srbije. To je projekat Niškog vodovoda koji će okupiti predstavnike 28 lokalnih samouprava na jugu Srbije. Jedini cilj je unapređenje vodosnabdevanja i kanalisanje otpadnih voda. Vidiš li ti da to ono, juče nismo znali o čemu će biti reči, ali se poklopilo ono što smo, o čemu smo govorili, kako za te vode, tako i za te otpadne vode. Evo da čujemo nešto više od naših kolega.